Ili ti? Sigurno i slobodno. Ili ti? Mićo, izvoli. Ja ga mogu samo isključiti. Ja imam neku misao malo... ovdje je bilo pitanje za odnos Sandrije i Dejana. Mi sada konstantno prebacujemo da je Dejan kriv za sve. Nestabilna, nesigurna, nezreo, sazreo, ono. Ne pričamo šta je ta rečenica bila Sandrina, zašto i šta ćemo reći s polja. Ja smo se još tu vrlo jednostavno dogovorili i smatramo isto ja i on. Jedno je da možda da mu kaže s polja da bila sam u tebe zaljubljena i nije to mjesto, a druga je da Aleksandra nije za tebe. Treća stvar ne postoji. Mislim da je ta jedna i druga su jako. Znači, to stvari... Kako bi to njega zanimalo onda posle realitija? Koga? Kapiraš mi? Ne. Hoće sad već ja uveliko biti se mu ljubavi ozbiljne. Ja pričam što je rekao. Ja pričam što je rekla ona. Zato. E sada, on je neko ko... Evo ja sada slažem se s Markom do neke stvari da je on itekako emotivno rastrojen, emotivno nespreman, ušao u cijelu priču. Ali isto tako, desi se da nekad neko se sabere u nekom vremenu koje možda nije, kako se kaže, vremenski ograničeno, da za neko brzo vrijeme stane na noge. Ja smatram da se Dejan itekako se ljubio u Aleks. Itekako. Smatram da se... Pa itekako, sam je rekao. Ovo se ne može folirati. Ovo nije folirati. Ovo je stvar koja je... Ako je bilo početi neka navika, bježanje od problema, ovo je zaista to. Da. Ali nije zaljubljenost garant dugog odnosa. Da, bilo čega. Da. Nikada nije... Obično ume da bude kontra. A nikada nije ni loša veza bila garancija za loš bank. Znači, niti je dobra veza garancija za dobar brak. Nema, bilo šta. U sad ne postoje garancije ni za što. Pogotovo danas. Mi nismo frižideri, imamo garanciju 3 godine pa ga popraviš. Ljudi, emocija putuje svojim putem, ovdje dođe vrat, ne znam, kraj priče. Ali ne kontroli se, ne emocije kod ljudi koji su polupani. Ovdje treba pustiti, svi smo mi polupani. Mi smo ovdje polupani, svi, ništa da ja ovdje nije. Bravo, i slučajnosti. Zapravo, o ljubama koje nisu uspjele, prave se drame. To je najmjena kurac. Niko nije rekao da je velika ljubav brak 50 godina, nego velika je ljubav, ovo se oskočio s mosta, boli me kurac. Da, baš kad imamo slova. Prave su ljubav one koje budu dokazane. Ovo je sve, znači, nije bilo pravo između Dalire i ovoga, i Dejan propalo, nije bilo pravo koga što je propalo. Možete i sad to praviti priče, šlagere, pijate, bilo lepo, da je bilo pravo. Lepo, ne bi... Normalna stvar. Još bi normal. Živali. Lijepo između carove majke i carog oca 30 godina, to je lijepo. To su stvari koje su lijepe. Naravno. Mi samo spominjemo, jao kaže, oni se voljeli, on si se konožen za vrati, tu spucao bombom u glavu. Bila strašna ljubav. Ne, to na Balkanu je tako. Mićo budale. Tako na Balkanu. A jete. Treba pustiti Dejana. Mislim da iskrenost Dejana prema njoj treba da bude 100%, maksimalna, šta god. I što kaže Dejan, njoj da kaže, slušaj ti. I da pričaš što više, ne da raskidaj za svaki... Da ja ne bi povrijedno, onda se vraćamo na staru priču da je to ono što je sad njih bilo. Što više priče. Ti što imaš da kaže, kaže slobodno. Ti što imaš da kaže, slobodno. Samo tako možete održati stvari. Sve što budete gurali ispod tebi, traće vrlo kratko, onda će pući i bit će vam kriva Sandra. Sandra će biti tada kriva, tada ne sigurno. Ako je za sada baca crvu sumnje, taj crvi sumnje isto dajte na vidi, rešite se njega i završite priču. A ovo, od ove dvije stvari što se ja ne dogovorili, da li je to ostaje nepravno njemu i da imam nešto da kažete i da nije za njega, treće ne postoji to granice života. Ja toliko, ja sad dogavljujem, Milane, mogu se jednom moći dodati šošak u donji dom. Može, izvolite. I da ti kaže, Krki nije ništa pričao, Krki se zaljubio Moniku. Neka je, sladak je, nego ja njega malo cimam da seti da se vrati u reality. I Monika isto divno. I baš su bi slatki njih dvoje. Pa da, mislim... Samo nek se rešila šala. E, ajde da sada damo reč i Dejanu, jel da? Ja mislim da je red. Bila bi šta...